Idemo dalje. Dakle, ostalo nam je još 3 glasa da vidimo šta će biti. Sada je Andrej taj koji vodi. On gleda gore, ne bi li video Boga, međutim, nećeš ga tako vidjeti. Polako, polako. Idemo dalje. Idemo dalje da ne bismo iritirali naše dragi gledalce koji nas gledaju preko televizora, preko TV malih ekrana. Idemo dalje, dakle... Andrej, još jedan glas. Sada si ti, Andrej, prešao u osetnu prednost. Dakle, 6-4-2. Da vidimo ko je glasao sada za tebe. Andrej, najbolji i najiskreniji takmičar. I glas koji odlučuje? Možda, možda i ne. Dakle, ovako. Poslednji glas večeras. Možda. A možda i nije. Andrej se već moli. Ne, već je ostao još samo jedan glas. Dakle, ovaj i još jedan. Dakle, faktički ovo može biti odlučujući glas. Ili će Toni se približiti malo Andreju za 1 poen, ili će Andrej pobediti. Sada ćemo saznati, ja ću pogledati još jednom, ne bih li još bolje video. Video sam dobro. Dakle, ovako. Ovaj glas je glas koji odlučuje pobednika, to je Andrej! Dakle, čovek koji je dobio najviše glasa, dođe Andrej, molim se, sedmo. Ja ti čestitam. U hotelskoj sobi u Manili. Obećao sam ti svoj glas. Pogledaj. Sada ti ga dam. Ostani ovde pored mene. Dakle, pogledat ćemo i poslednji glas zajedno. To je takođe, evo, ja sam to sada uzeo, to je takođe Andrej. Sad ćemo vidjeti ko je glasao. Molim režiju da pusti. Glasala je. Ne samo zato što sam u poslednjih 3 meseca smo postali toliko bliski, nego zato što zaista iz srca smatram da si pobednik ovog serijala Survivor. Dakle, dragi prijatelji i dragi gledalci, pobednik 3. sezone Survivor Srbija, prve sezone u kojoj su se takmičili i bili poznate ličnosti, je Andrej Maričić. Pozdravite ga puno. Dakle, Andrej, zaslužio si pobedu. Ja ti još jednom čestitam, poljubim. Hvala. Kako se osjećaš sada? Pomešano su mi osjećanja, znači stvarno ne znam kako je. Pre svega... Ali evo, dobit ćeš i darove. Dobit ćeš i darove, evo. I veliki ček na 50.000 evra. Dakle, sačekajte moment. Dakle, Delta Generality je dodelio životno osiguranje i Nataša Đurđe. Nataša, izvini, molim te, ali ovo je, vidite, veliko oduševljenje. I treba da se raduju, bilo je lepo gledati. Možete da im čestitate slobodno. Dakle, Andrej je dobio ček od 50.000 evra. Dakle, još jednom za sve vas, kraj malih ekrana, nakon velike borbe, pobedio je Andrej Maričić. Još jedan aplauz. Ljubite se. Dakle, čestitam vam svima. Bilo mi je drago, bilo mi je zadovoljstvo. Sve je završeno. Sada možemo dalje.